lepog jutra, pored moje malenkosti i mog dragog gosta Gorana, tu je i moj dragi kolega, broj dva, Filip Đukić! I nebo se otvorilo! Moram stvarno ovom prilikom da iskažem zahvalnost mom kolegi Savinu, koji mi je spasio velikih muka. Mogu ti reći da jako lepo izgledaš. Osveženo. Osveženo, hvala, da. Brate. Hvala. Hvala, Gorane, hvala, Sanja. Nema šta kažem. Ljak se, ljubite, brat. I appreciate that, man. From the heart, man. From the heart, man. Goranče, kako si? Ja nikad bolje. Nadam se nisi kao moja frizura. Pa, bio sam, ali sad sam se razbudio. Ono, sa Sanjom sam počeo da pričam kad sam došao ovde. Sanja mi kaže, vidi okice. Rekao, ja još spavam, ali evo razbudio. Zamisli mi, od sve mudre moramo tako da pričamo sve svašta. Pa ne želim to da zamislim. Ali znaćeš uskoro, znaćeš uskoro. I mi krećemo sa dobro, ovo ti si lagan, 9:20, ovo je top vreme. Top vreme. Da. Počeli smo da pričamo o takvom rođendanu. Da. I Goran je rekao, tači, stao je kod lizanja štikli čizmi, gde je Vita Tarot, Denise Dame, da, lizao čizme. I da su ručice završile svuda negde. I tu smo stali. Jest. I sad nastavljamo. Nastavljamo do Šavije, koja je bila vrlo lepo obučena, mogu reći neobučena. Oskudno. Pa, oskudno, neoskudno, sa viškom ili manjkom garderobe, ne znam kako se to podzirati. Obuvena ili obučena? Obuvena. Obuvena? Obuvena. To je sigurno. Tako je. Dobro. Gde je imala performans sa Denise i sa još jednom devojkom koja je trebala da bude učesnica zadruge, ali je, nažalost, bila prebijena, pa nije ušla. Što su nas mega bila prebijena? Pa bila prebijena, bila mi smešno. Mislim, sad mi je smešno zato što se to desilo još prošle godine. Dobro. Pa nije ušla. Ali, ovaj, i sa njom je bila, pa i ona bila tu, pa su tako njih dve svašta nešto radile. Plava devojka? Smeđa. Smeđa. Smeđa, da. I ona mi je, i sa njom sam razgovarao i rekla mi je šta se sve izdešavalo i koje smo sve te batine imale polomljene rebra. Je li neko poznat? Pa ne, devojka koja je onako prijateljica mnogih za drugarki. Ne, osoba koja je nju prebila ili poznata ali čas? A ne, njen bivši dečko. Da. Ovaj, tako da je baš bilo onako svega svašta je tu bilo narođeno, ali kažem, eto, najzanimljivije da je bio taj striptiz i sve to što se izdešavalo. Bilo je tu, mislim, pevala je i Šavi, a ona kad uzme mikrofon, ona ga ne pušta i to je to. Aha. Razumem, da. Yeah. Dobro, neću ništa da dodajem, ima još nešto što se tiče rođendana, što želeš da nam otkriješ? Što se tiče rođendana, eto, video sam da je Denise u jednom trenutku otišla sa Šavijom gore u apartmane, da su nestale i... Same njih dve. Same njih dve i znam da je Denise komentarisala da želi da snimi nešto za njen OnlyFans. U drugom trenutku im se pridružio i Boža Jones. Opa! I on je otišao gore kod njih. Sad, šta, da li je on držao kameru ili rasvetu ili je učestvovao, ne znam. Ne, otišao je gore. Ili je tražio utičnicu da... Ne znam šta je radio, ali da znam gurni. Da je i on bio tamo u toj zasigurnoj trojici. A Boža Jones kao čeka u Miljanu je... Pa dobro, dok ne izađe. Pa ko čeka, taj dočeka, mislim, ono dok ne izađe. Legitimno je dok, oni su u vezi, dok ne izađe, sve je legitimno. I eto, to je ono što sam ja zapazio od rođendana. Bila je tu i Tijana, bila je, mogu ti reći, Anja Todorović, Cvele, da. Mimi, da. Bora naš je bio. Da, Bora je stvarno podigao atmosferu. Bio je Rajko Horizont. Stvarno? Da. Kakav car od čoveka. Da mu je dalje ista frizura. Ista frizura i kad je zapevo čuvenu njegovu pesmu. Mama, ne da, da te dir. Mama, neće ni da se ne... On je ušao s nama na farmu, bio 7 dana i metla. Ne mogu je ovo. Ne može. Nivo za mene. No na pangare. Ode. Tako da, eto, to je bilo kod Takija, ali, kažem, highlight mi je bio taj moment Takija koji malo pljuje po Zvezdanu, a... Maja. Čekaj, žališ tebra što se ovo nije desilo s Majom i Zvezdanom samo na taj dan? Samo par sati ranije. Tako i ja smo pričali, kažem, ja sam radio i sa njim intervju oko 1 ujutru, već ovdje da kažem, tako je bilo nešto, a oni su pred zorom. Čekaj, ali ima lepo ili loše mišljenje o Zvezdanu? Loše. Loše? Da. Kako mu je Maja čestitala, brate, rođen? Dobro, tako je generalno bio rođendan pre par dana, on ga je sad samo slavio. 15. 15. Da. Da. Dobro, kakav mu je poklon?
poslala. Poslala je dobar poklon. Da. Dobro, ali poznavajući Takija, ja znam kako on razmišlja, kako on funkcioniše, on će svojoj ćerci sve oprostiti, on će reći da je to reality, da je to zatvoren prostor, da on ne može da utiče na emocije. Neće se odreći svoje ćerke. Nema kakvi, eto, kad smo kod odricanja, eto, tu je Anđela, neko ko njoj nije poslao ništa za, tači, čestitku za Uskrs. Tako je. Da li ste možda vi stupili u kontakt sa nekim od njenih prijatelja, porodice? Nakon što je njen otac napao Tamaru Draču, moju koleginicu, ispred njihove kuće, mi ne želimo više da stupimo u kontakt sa takvim osobama koji vređaju ljude što rade svoj posao, što su pristojno prišli, pitali za izjavu, za bilo šta, legitimno je i u redu reći nemojte, neću da dajem izjave, neću da se oglašavam, hvala što ste došli, mi ćemo se najnormalnije pokupiti i otići. Pa hiljadu puta se desilo, evo primjer, nebitno navodim tebe kao primjer, da te pozovem za neku izjavu za emisiju, ti kažeš ne mogu, nisam sad raspoložen, nisam trenutno u tih dana u elementu. I važi drugi sljedeće nedelje ćemo, razumiješ? Što te podsjetim na jednu situaciju. Bilo prošlo. Ali da, vidi, postavljaju, vidi. Ali tad više ne komuniciram sa njima, samo sam htio da pitam, ne znam, jesu stigli do Šimanovaca, pošto sam video da su krenuli po njihovu kreću da je spasu. To sam ja čitao, to ste da te pitao, imam još neki info oko toga. Sad ja ne znam, da idemo na Kapiju tamo, da ih snimimo, mislim. Ja sam vidjela taj klip što Tamara Drača snimila i stvarno je devojka bila kulturna i pristojna. Normalnije. I ja sam uvek za to kad je neko kulturan i pristojan da se lepo odgovori, kad je bezobrazan, ona na bezobrazan način da se odgovori. Ali Tamara je baš bila na mestu skroz, tako da baš bi ispala bez veze. Tako, a da li možeš da se neko od njene podrške oglasio ili stupio u kontakt sa, ne znam, prijateljicom ili popadijom ili... Ne znam ko je tu uspio. Ja moram da ti kažem da nisam uspeo da ovih dana sad nešto ispratim. Mada to se sveže izdešavalo, taj njihov raskid je bukvalno koliko traje, dva dana. Da. Da li se nešto izdešavalo jer ja sam potpuno sad malo odvojen i pripremam se za televiziju. Tako da nisam u tome svemu. Eventualno kažem ti ovaj haos od juče mi je bio highlight dana. Da sam uhvatio sebe na onako lepom danu, umjesto da sam otišao negdje u neki kafić da sam seo da pijem kafu. Ja sam sedeo, to jest legao u sobu i telefon i ovako sam. Svaki klip, ono, do kraja. Pa zamisli kad me zanimalo, ne znam, neko tamo, ekipa iz Ćoška, kako komentariše to? Eto, to sam gledao, to je obično preskočeno. Ali sam gledao i to. Čekaj, misliš da je Zvezdan ostavio Anđelu zato što nije dobila podršku roditelja ili ovako? Ne mislim, apsolutno ne mislim. Zvezdan je tražio način da se reši Anđele. Mislim, njemu je ovo ušlo kao kec na deset. Mislim, to... Kako crno roditelji i kakva podrška, o čemu pričamo. Čekaj, šta će biti onda sad sa Majom? Šta misliš? E, postoji velika mogućnost da se Zvezdanu na neki lud način dopadne Maja. Jer ja sam više puta istakao da je Zvezdan, ima neki psihološki nešto, nije sa njim u redu i on generalno možda onako u svojoj glavi mu kvrca da mu se Maja dopadne i da sa takvom ženom može da ima neku budućnost, on sa budućnost nikakvu s Anđelom nije imao. Misliš da će biti skandali? Ja jedva čekam da budu nikakvu. Znaš šta, ja jedva čekam, evo iskreno, jedva čekam da se njemu Maja suprostavi i da kaže ja sam P. Maja. Znaš, ja jedva to čekam, Anđela tu žicu nije imala zato što ona je bila slepo zaljubljena u čoveka i ona je bila spremna da njemu njuška njegove izduvne gasove. Pa nije bila spremna, to je radila. Radila, da, lizala, stopala i sve ostalo. Zato što je volela, zato što je bila zaljubljena. Čovjek kada voli nema granice, kada voliš osobu neku nemaš granice u tome. Dok je on pokazivao samo... Izduvne gasove. Izduvne gasove, da. A kada je Maja u pitanju, ja jedva čekam da se desi situacija, da on nešto, da pogleda u stranu. Prvo čekam da ozvaniče. Znači prvo to. A onda kad pogleda u stranu... Ne, sinoć je rekao na pitanjima gledalaca da su drugari. To je rekla i Maja i on. Da. Oni su ustali za crnim stolom i juče su rekli. Mi smo drugari. Da su drugari. Znači čekam da ozvaniče, a onda čekam da pogleda u drugu stranu, da Maja to primeti. Onda kreće haos. Onda kreće grebanje, štipanje, urnisanje, maltretiranje. On će doživeti pakao kakav nije doživeo
ni od jednog za drugara. Misliš da Maja smeti sa njim kao sa ostalima? A ako se Maja suprotstavila i Kristijanu Goluboviću i Janjušu i svim ljudima koji su četiri puta veći od Zvezdana, zašto se ne bi suprotstavila nekome koji je, ajde da kažem, nesmalo paravan njoj? Pa dobro, ali mislim, razlika između Janjuša i Zvezdana. Što je ovaj ubio nekog, šta? Pa ne, kao ono, ima neki autoritet. Ma kakav crni autoritet, bre? Ne, on hvata samo na galamu. Na galamu, tako je. I na navlačenje pantalona preko stomaka i šetanje kao ludog čoveka po dvorištu. Mislim da to se svodi njegovo... Gotiviš ga, vidi. Pa ne, nemam ja to šta da gotivim ili ne gotivim. Ja kažem ono što vidim. Objektivno. Znači, ja nisam ništa izmislio sad. Okay. Ili da mi je rekao izvor. To je ono što ja vidim. Čovek kada se uzbudi, on navuče trenerku do stomaka gore. Pa si ti zalazio, matori. Pa ne, pa istina. I on šeta kao lud po dvorištu i samo šutira, uništava i sve ostalo što ne treba da radi. I ja, evo, iskreno pričao sam sa Milenom Kančavendom. Milena je rekla, ona se nada, ona bi volela da produkcija ima milosti za njega, zato što će čovjek izaći bez dinara. Koliko je, šta je tamo polomilo, dobro, sve, ne, svakako, šta je uradio? Svakako nije na njoj da se meša šta će produkcija da radi, da govori. Produkcija apsolutno je ne, ona je to rekla kao da ne bi tražio pare od pravedna prema naš, svima. Od Ane i molio da. Sve, kaže, oprostite mu onu lomljavu, kaže da nam se skine ako s grbače. Ako po zasluzi, ako poštuješ pravila kuće ja i velikog šefa, bit ćeš nagrađen, ako ne, bit ćeš... Ja stvarno kažem. Ne volim, ja... Kako bih, lično, evo lično, sad govorim lično, ne govorim objektivno, lično ne volim ljude koji su nasilni, koji ne znaju da reše problem... Verbalno. Verbalno, znaš, ne znam kako bih ti objasnio, ja negotivim takve ljude. I draže mi je, znaš, ono kao, ako si nasilan, druže, uradi šta imaš da uradiš, potuci se, preskoči, izađi, pobegni, nek te obezbeđenje tamo, ne odved... Znaš, ono, izduvaj. A dobro, generalno ljudi koji su malo vokabularno ograničeni, ne govorim za Zvezdana konkretno, generalno, oni ili će te vređati ili će nasrnuti na tebe. To smo videli kroz svih šest sezona. Ma čist primjer ti je Boki. Boki znači Simić. Boki znači Simić, da. Znači, brate, znači Simić. To je čovek koji... Da prođeš ovakvog pogledom, ti si sad pogledao njega i nastavio dalje, iako nisi gledao njega, prošao ti je pogled, on će to smatrati uvredom, on neće znati da se posvađa, on će krenuti da se tuče s tobom. Ili će već upravo uveličavati, ako je ženska osoba u pitanju, kupio i ona je, mene muvala, ona je mene pogledala, stanove i sve. Dve godine smo zajedno i ostalo. A čekaj, evo, na primjer, brate, Dragić imao konflikt sad, da sa Brendonom. Boki istina, tako ćemo ga zvati. Boki nači. Dragić imao konflikt sa Brendonom, sad čini mi se, ili sa Pecom. Mislim sa Brendonom. Kao, sad ću dati ovo, ono, a kad mu je car ili ne znam ko pretio, on je čutao i stajao, ono. Jel misliš da, ono, da postoji stvarno tu zakon, ono, jačeg, pa kao gledaš ili balansiraš na koga možeš, na koga nemožeš. Čekaj, ko se s kim posvađen prvo, to ne znam. Dragić je rešao na Brendona kao, sad ću ti ovo ono... Brendon se svima suprotstavlja tamo. Da, ali point u Dragiću. Aha, Dragić je... Vidi, velika je razlika u tome što Dragić ima taj moment, to što si upravo rekao. Tamo gde vidi da može, on će da ide, tamo gde vidi da ne može, on će da se povuče. Dok je razlika kod Brendona ta što je Brendon lud, moram tako da kažemo, lud i nema granice. Ne, prvo živu silu, on kroz zid. Prvo on zna gde se nalazi, da se mi razumemo. On je svestan da tamo ima obezbeđenje, on je svestan da ovo nije asfalt, da tamo oni ne mogu da se ponašaju kao ispred nekog kafića na ulici, i da može bilo ko da ga zlostavlja, on zna da je zaštićen i on će iskoristiti tu svoju zaštitu. I on će dočekati da neko nasrne da njega ne može naplati. Tako je. On vrlo, vrlo svesno i promišljeno što radi, radi i način na koji radi. Tu priču je uhvatio se i Neca i vrlo dobro to hendluje. Samo što on to malo više srčanije doživi dok je Brendon flegma, znači ono... Svi do klip ovo, car i Brendon. E, Brendon, ajde da mi pomođeš, kje se ove? Brendon... Samo prođe.
Juli, ti mamu, sad ću ti... Nisam to vidio. Ja da mu nosim kese. Znaš ono, Brenda? Ja da mu nosim kese. Ja da mu nosim kese. Oj, psuje, brate, 10 minuta odlepio Penny. Kaka lobanja, Brenda. Ne, pa to je ono što ti ja govorim. Znači, oni su stvarno... ne može... Ti vidiš, kad vidiš Dragića, vidiš kakav je to sklop osobe i vidiš kako razmišlja, kad vidiš Brenda na svet. Je jasno. Meni je Brenda legenda. Pa ja bih ostavio do zadnjeg dana. Malo je, moram da kažem, bio mi je onako, imao je momente i on uspone i padove, ali možda taj najiđe period, znaš, kad se malo i on ugasi, ali onda Jeffy mu je skoro nešto došao i rekao, pogasio si se, nemate, kako je ona to rekla, tako je on za crni sto otišao i prošetao. Momentalno, znači... Da, on voli da hvata, znači da krade kadar. On je... Kad se neko svađa, onda džuska. Brate, najjači... To je simpatično. Da, meni najjači Brendanov trenutak u trojici, kad smo mi bili sa njemu Rozović. Sad ću ti ovo kao po... Iznabadat ću te, polomit ću ti facu. I Brendan, mrtav, vladan lik, stoji ovako. Boli mi uvo! Plastična hirurgija je uznapredovala. Brate, znaš kada Rozović, ne znaš kako više da odreaguješ na to. On mrta, ovako stoji. Boli mi uvo, plastična hirurgija je iznapredovala. A jeste vidjeli klip juče, kad komentarišu da li za Maju, ne znam za koga, ona je k, ovo je ona, a on mrta, vladan kamera na njemu, ona nije k. Ona to radi iz zadovoljstva. Lik je najče. Ne, on to stvarno je ludilo. Tako da, eto, to je, malo smo se dotakli, skočili smo s teme na temu. Nema veze, ali postoji... Čekaj, te ja se te pitam za Anđelu, da li misliš da će sada da ostane tako kao, da drži neki nivo, kao da dokaže gledalcima da je njoj sad lakše što je ostala bez Zvezdana, ili misliš da će da krene da mu se sveti, da udara po njemu, mislim, naravno, verbalno. Izvini, ali vidjeli smo i sinoć kada je Zvezdan izgoreo, kada je Anđela rekla samo jednu reč, Anđela odešla do toaleta, Zvezdan je krenuo za njom, nogama udarao po vratima da otvori, nije pustio da... Uplašila se. Da, i onda je polio vodom, gdje je ona rekla, okej, nije ništa... Obrisala se, vratila se u emisiju. Popravila šminku i vratila se u emisiju. Ali u emisiji to nije spomenulo, niti je rekla da je napao, niti je bilo šta. To je onaj strah koji ona ima od samog starta, od njega, zato što ga se plaši. Mislim da je sve što je radila negde, većinu stvari, ja kažem, radila je iz ljubavi, ali nikad mu se nije suprostavila zato što ga se plaši da će je povrediti, će od nje napraviti invalida za 5 sekundi ako bi je dohvatio. Pa to je, misliš da će sad da posustane, kao da se skulira, kao ja sam... Ne, ona je i dalje povređena, zaljubljena, samo što je ona Crnogorka klasična, ona to sad neće da pokaže. Ona će kao da se digne kao Feniks iz pepela i da se pravi kao da ništa nije bilo. Klasično foliranje sad do ne znam nija koje situacije, dok vreme ne prođe. Mora vreme da prođe. Ali bolje da se, po meni, bolje da se folira da je dobro, nego da se seče, da ima nervne slomove, da plače kuka. Nije ona imala nervne slomove juče. Ona je to ranije imala tokom raskida, ali sad kad se desilo sa Majom, ona je cool. Ona se našminkala, sredila kosu, obukla, kad je juče. Jutros, kad ga šutnula među noži, kad se vrištala na njega. Juče ujutru. Da, da, da. Tad ih je uhvatila. I onda se isplakala, raspavala i došla sebi. Tako je. Kako ona reaguje na sve to? Nisam si neće pratio. Podržava, tači nije rekao da podržava, ali samo njeno ponašanje, postupci i ophođenje prema celoj situaciji nama, gledalcima, pa i meni, mogu slovno da kažem, izgleda kao da podržava taj odnos, jer je dala čokoladicu Maji posle cele situacije. Podržava, da. Njoj nije kriva Maja, ona je rekla da je njoj kriva Anđela. Jer nije Maja ta koja je... njih dvoje rastavila, nego Anđela. Da, da. Ali znači, Anđela je ta prva štafeta. Pa, ja u životu generalno ne volim da žalim ljude. Zna se ko se žali, ono, kad dođeš da ga pokopaš, ne daj Bože. Znači, ali žive ljude ne volim da žalim. Ali u ovom trenutku sad, smatram samo da nije Anđela zaslužila način na koji se sve to odigralo. Samo zato što, eto, možeš biti čovek, muškarac,
Ako bi ja sad raskinao sa tobom, voleo bi da smo nekad bili zajedno pa da mogu da raskinem. Jao, kako si. Ne, navodim primer, ako mi se nešto ne dopada kod tebe ili nešto, pa barem imam dovoljno godina da mogu da stanem ispred tebe i to da ti saopštim normalnim rečima i da se taj odnos završi, a ne bi radio nešto da ti mene uhvatiš pa da ti mene kao ostaviš. Da. To mi je malo onako. Ali dobro, znaš kako, još traje reality, hvala Bogu, imat ćemo što da gledamo, da komentarišemo, da pišemo. Tako da hvala ti što si bio ovog jutra sa nama. Nadam se da ćemo sljedeći put i više komentarisati za drugare, ajde ćemo sve ove pikanterije da iščačkamo šta se sve izdešavalo. Da li ti je bilo ugodno sa nama ovog jutra? Uf, bilo mi je zanimljivo. Jesi se razbudio? Kažem, stvarno sam se razbudio i sad bi ja mogao da pričam do preko sutra. Živi kod nas ovdje pozitivno. Da, super je. Pa mislim, ja volim da dođem, stvarno. Uživam. Hvala ti puno i da čitaju Informer i uskoro televizija Informer. Vrlo uskoro, evo, pripremamo se od prvog. Mi vam želimo svu sreću. Hvala puno. A idemo sada na reklame.